Moj ljubimac se zove Bea. Inače je kovrđavi bišon. Stara je pa 21 mesec. Inače, o akciji, tek prošle godine smo bili prvi put, ovo je drugi put. Pa dobro, to je lepo da se upoznaju kuce između sebe i da se druže. Ovo je Rex, on ima jednu godinu. Drugi put, bio je i prošle godine. Pa mislim da je baš dobro što organizuju svake godine. I ne znam. Ima presluk. To su ti najlepši kućnici. Koja je ovo rasa? Košijski terijer. Koliko je staro? Ovo je 2 godine. A ovo je 4 mjeseca. Je li sad prvi put dobio paketiće? Ovo je mini. Ovaj rasa je ista, ali ovo je mini. On je to 1,5-2 kg. Ovo je raste 3,5 kg. Jeste li sada prvi put dobio paketiće? Sad su ove godine prvi put. Da, baš tako.